Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Jedan nagoz vafel, imaš? Molim? Nagoz vafel, integralni ako ima. Šta vam je to? Keks, integralni, nagoz vafel. Nemate šta? Morala bih da pogledam. Pošto Aronija. Nije to Aronija, gospodine, to je Boranija. Nije bitno, pitam pošto je. Jel ste tu? Tu sam, nego gledam da li imamo taj naguz. Jel možete to malo brže, do dva moram na poslu biti. Samo moment. Kako ste rekli? Nagoz vafel, integralni. O, Isuse, zakasnit ću. Moment, samo da ovo odpetljam. Evo ga. Nagoz vafel. Sjajno. Šta to što je poslednje? Neću moći da probam, pošto ste ga vi upravo kupili, sram vas bilo. Koliko ti to košta? Mislim, znam koliko košta, ali da pitam. 65. Izvolite. Jel može seks umjesto kusura? Čuj, devojčice, to mene ne zanima. A odostražni? Hajde, razmislite pa navratite ako nećete sad, možda ćete drugi put. O, Isuse, šta me danas nađe? A samo sam teo jedan običan naguz.